nekoliko godina, a mnogi su zaista nosili plavo-crni dres. Dobra kombinacija, evo ga Keita, 1-0! Koliko samo sreće za Inter u ovom 14. minutu, ali manje je to bitno. Po završetku ove akcije, Nero Azuri su stigli do vođstva, drugi ligaški gol Maura Icardija, hladan je Luciano Spalletti kao da je za njegovo potpuno očekivano. Čuru je tu bio iza Icardija. Ne vidi se zaista baš najbolje da li je rukom zakačio tu loptu Mauro Icardi, ni ovaj ponovljeni snimak nam neće više reći. Evo, možda je ovaj najbolji. Imao je i...